Joj ljudi moji, pogledajte vi mene šta ja vozim. Znači, impadin brat me opljačko, bukvalno me opljačko. Sad mi se trebalo tu negdje da nađemo. Halo, Impe, Impe. Ode, halo. Halo. Gdje si, konjino jedna? Pa majmune jedan, jel ti vidiš šta ja vozim? Pa jesi normalno? Pa jesi normalno? Pa čovječe, ja sam bankrotirao, tebi sam posudio pare, ti s mene opljačko, rekao da ćeš rad za dva dana, evo već dva mjeseca ništa ne vraćaš. A te nisam te opljačko, sam sam posudio, ja zaradio pare, šuti. Ču, halo, slušaj me bola, ovo auto, vidiš ovo auto ovdje? Vidim ja, šta sam. Njeg sam ukruo, vidiš na šta liči, znači ne pitaj šta je sve desno sa ovim autom, dođeš mi odmah, slušaj, odmah da si mi vratio 100.000 dolara, ništa me ne interesuje. Šta? Kakvi ba 100.000 dolara? 100.000 dolara u kešu. Molim? 20.000 s time. Halo, kakvi da 20.000 poubište ko zeca i štup ljud moje laže. Lajkujte video, braćo moja, ako se slažete. Sad i odmah 15.000 lajkova da vidim na ovom klipu. Lupite subscribe i upalite zvonce. Im padne, nećemo se više zezat. Daj mi pare, inače pucam. Slušaj me, nemoj pucat, nemoj da pucaš, alo, ništa se ne brini, Impe sredio stvar, vratit će ti Impe pare, vratit će. Pa kaj ćeš vratit, odmah vratit. Odmah ću sad vratit, ali ne pare. Nego, molim. Jel vidiš možda ovo ovamo? M2, brate moj, vredi znači 200.000, ako ne i 10.000 eura. Stani, koja? Ovdje su dvije. Dvije bira, ja ukruo znači. Crvena i crna. Ja ukruo obje. Ukru! Halo! Pa, majmune jedan, ja sam ti dao svoje pare od sebe, majmune. Ma drugi, treći, peti grad, totalno, mi smo daleko sad, nema šanse, ova auta se sad vode na meni, ništa se ti ne brini. Impadine, slušaj, budiš ti me šta da prostiš zajebu? Ubiš te, ko zeca ću te ubit. Nisam, budalo, nisam, koji ćeš auto, biraj. Šta koji ću, jel ti mene zezaš, nije ovo tvoje ba, lažiš? Jeste moj, eto uđi, vidi, evo ti ključev, eto ti, uzmi ključev, vidi. Daj vam, ajde da vidim, znači, da vidimo. Boga mi, radi. Ima tu saobraćajna, vidi, ima, piše ova ja, moje ime. Tvoje ime piše, jel? Slušaj, ma slušaj ti mene, majmune jedan. Znači da ti kažem nešto. Šta je, koliko ovo auto vrijedi? Auto vrijedi 80.000 eura sad, novo znači. Pa, znači dođeš mi još 20.000, bila. Impe sredio stvar, imam ja u kešu 30.000 eura, znači ne 30, 40.000 eura. Možemo srediti i moj i tvoj po 20.000 eura, da bude cakum pakum. Slušaj Impadine, što se te situacije tiče, nema problema, ali ja računam, mislim ti meni moraš dati nešto keša. Dogovoreno. Znači, ne zajebno, nije dogovoreno, jesi rekao vratit ti pare za dva dana, šta si radio dva mjeseca, konjino? A, radio i zaradio, eto šta sam radio. A marš, majmo ti krao, budaletno jedna prokocko, sve inače, Impe. Da izađi, molim te, iz kule, izađi. Izašu, ja. Kako se te obolan obuku, jesi normalan čovječe, budaletno jedno, vidi ka... Ništa ne razumije, ništa čovjek ne razumije. Bože ti pomoći. De mi reci, hoću li se oblačit ko gospodin, ha? Pa da me policija na svakom čošku zaustavi i misli ova, ima para, ovaj bogatko, konj. Dobro, jest, ima i tog, ali nećeš se oblačit ko peder, vidite na šta ličiš konjinu. Pa se obučem ovako, neće me niko zaustaviti, majmune jedan, nisam nikome sumnjiv. Dobro, gdje ćemo sad, šta ćemo mi sad? Hoćeš da sredimo pare, ovaj auta. Hoću da sredimo, hoću. Onda me prati i šut, ne jed govna. Aj polako, znači polako, nemoj da žuriš niđe, halo, vidi budali, samo što mu kažem, ajde. Oj budali čovjek. Jesi vidio gdje je parkiro, zajebio sam novo auto, šta je? Tebi je najbolji izgled da ti sedješ sa mnom. Pazi, vidi ovog majmuna kako vozi, mislim nije da ja nisam u njegovoj traci, ali ne vezi, gdje ćemo sad budalo, aj vozi. Aj lijevo, ja ću govor, aj lijevo. Lijevo, dobro, šta sad? Šta sad, pa znaš gdje smo prije sređivali golfove, one naše i zastave. Pa znam, dole u garaži budaletino jedna, ali nije mi jasno. Dole, god dole, ja. Impe. Čekaj bolen, jesi vidio nešto u auto, leti nešto, zgličovalo se, vidio sam, ne znam nija šta je, pust, aj nebitno to, ljud moj lajkuj to ovaj video, ljud lajkujte video, Impe me zezno za pare, znači zezno me za pare, ubićte kozijeca, ubićte kozijeca, gdje sad Impe, jel ovamo desno? Joj, nešto se ne sjećam, ovamo, joj ne sjećaš se, budi li neko ganio za ova kola Impadine? Slušaj me, budi li neko ganju za ova kola, dobro ti neće biti, samo da znaš. Neće mi dobro biti, ništa s tim, neće nas niko ganjati, ova auta više ne postoje. Dobro, evo nas, stigli smo, znači stigli smo, inače. Evo osmi brata, ulazim. Koga? Osmo, eno osmi brata. U osmo brat, dobro, ne znam koji je u osmo brat. Aha, to mehančar, ja, u pravu. Mehančar, osmo, mehančar. Impe,
Šta je? Pa meni sam za popravku treba $90, majmune. Meni treba $115, joj, ovo smo poskupio, brat. Jo, ljudi moji, nije dobro, ništa, au, Impe, koliko ti reče, izvin, molim te, da ćeš nam dat para, mislim da imamo para za saređivanje. 20, po 20.000, ali se ne brine, znaš, kod osme su pare, 20.000. Osmo koristi dinare. Halo, bolan, čovječe, $50.000 košta samo armor, jesi normalan? Pa nisto dolar, to je 50.000 dinara, ja sam tebi dao eure. A ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, ali ne vezi, slušaj, ja imam jednu ideju, a to je da se mi takmičimo ko će bolje da sredi auto i da ljudi na kraju ovog videa ocijeni dole u komentarima, tačnije ne na kraju ovog videa, nego razumiješ kad završimo. E sad, da vidimo šta bi ovdje mogli da stavimo, iskreno, da li neću vam se ne sviđa. Dokle zašlo im pe? Evo uvuče da uzim. Evo branike malo sređujem i tako to. Branike, dobro, sam polako, Rocky ništa, GT bumper neki. Dobro, uzet ćemo i to, primer GT bumper. Idemo dalje, šta je ovo? Ne znam, pazi ovo im padine, brate moj, možemo da napravimo ovo auto da bude ono drift auto ili da bude normalno auto, šta misliš ti? Pa ja bi napravio da bude drift auto, vrate, pa M2 kako je sti normalno. Ma ja upravo si, odmah ova proširenja gruvamo, znači da to bude sve kako treba. E, sad šta ćemo sad, difuzor normalno, ovaj ćemo da uzmemo, ja mislim da je to, idemo dalje. Motor, Impe. Znate, vidi, hauba se otvara, jesi vidio? Vidi motora što možemo da mijenjamo, braćo. Šta da idem, na koji fazon da idem? Ajde ovako, imam nešto već u glavi. Znači ništa se ne skiraj, vidjet ćeš, sam gledaj, brate moj. Marš majmune, nemoj da me vriđaš, budaletno jedna, idemo, ovo ćemo. One, hoćeš ti otvori da se vidi ovaj remen ili ćeš da zatvoriš, a? Pa ja mislim da ću da zatvorim, a možda ću i da otvorim, nemam pojma, ajde ovako ću da uradim. Znači, možda ću i otvoriti, ne kontam, šta da zatvorim, da otvorim? Ma ovaj remen ovdje što se vidi. Ne kontam, čekaj, nisam još možda došao ja do toga. Idemo, ovo nećemo ništa, grilovi, jesi ti stavio neke grilove? Stavio grilove, bolite briga kakve sam ja grilove. Joj, ali šteta što nema ovaj oni bubriga kao fazon, razumiješ, ali ne vesi. Jaba, to bilo dobro, ali nisu smjeli. Ne, seri da i ovo ima, brate mu. Koje? Roki, pa ono za farove, Roki. Joj, ali mi se ne sviđa ovo, auspusi, nikako mi se ne sviđa. Ovo, hud, čekaj da vidim, evo ga sad radi, evo me, došao sam do haubi. Došao sam do haubi, sad radim haubu, brate moj. I jao, da li da mi se vidi blok motora ili da mi se ne vidi blok motora? Šta si ti stavio, Impe? Ne znam, ne sjećam se, pusti me, sad radim grillove i ja. Uzet ćemo ovo. A šta si ti išao od pozadi, jel? Nije od pozadi, od ozgo išao ka dole, brate moj. Ja stvarno, jao, evo me na interijeru, Impe. Opa! Kakav si ti grill stavio? Ne znam, brat. Vidi, ima Mercedesov grill. U stvari, nešto reći, majmune, mi se takmičimo, jel tako? Ja. Pa šta je onda problem, ne konta? Ništa. Znači, takmičimo se, sređuj auto za sebe i šuti. Da vidimo, ajde, ova ćemo vrata da stavimo. Idemo dalje, da vidimo šta ćemo ovdje, normalno ovi dugmići, da to bude sve kako treba. Ako već pravimo drift auto, da bude drift auto, jel tako, tako je. Tako nekako, roll cage, opa. Joj, vidi svjetala, jesu ružna, bože. Impe, roll cage, brate moj. Ja znam, ja sam stavio. Stavit ću ovaj ovdje, ovako. Joj, jedva čekam boje da dođi. Stavio sam, vidjet ćeš. Mislim, gledaj, što da ti kažem? Nešne unke, neunke su mi ružne. Pa aj manje više, ali ako već pravimo kao neko drift auto, pa aj čisto reda radi. Šta bi ovdje mogli... Ovo je prozor, što ne? O, vidi ovo, brate moj, a? Prozor ima, čovječ. Ovo mi se sviđa, ljudi, najviše. O, ovo free, vidi ovo Impe koji iz Need for Speed Most Wanted, da ono. Imaš library onaj kao. Vidite li vi ovo, ljudi moji, ali nećemo to da stavimo. Jesi svirenu kako stavio? Nisam ništa stavio, što s tog tiči. O, interijer, brate. Oj, bolan, možeš mijenjati. Bogat. Postali, ja sam bio na interijeru. Čekaj, bolan, interijer. O, Elkantara, brate. A, ja sam budala, bolan. Pa ja sam budala, ja nisam vola mijenio. Čekaj, hvala ti. To nisi vola mijenio. Hvala ti, budalo. Koji da stavim, ljudi moji. Ima Elkantara. Da li ja sad kako mogu, ne mogu više kameru dobiti? Meni se najviše sviđa prvi. Iskreno, najviše sviđa prvi. I meni prvi, ali ako idemo već na to rally auto, taj neki fazon da se saređujemo, onda ću ovo da stavim. Sviđa ko moj volan izgleda.
Ajmo dalje, mislim da znam otprilike šta stavio, ali bože moj, ovo sam uradio, idemo plate, normalno crne tablice, moraju biti crne, znači nema zezanje, evo me, Impe, ja sam došao do boje. Ja sam došao do boje, već brate moj, iskreno, mislim da imam, mislio sam da idem na ovu neku ljudi moju boju, šta vi mislite, dobro izgleda, vidjet ćeš, šuti majmune jedan pravi, tu sređuju sebi auta. Oj, sjediš ta, brate. Ljudi, šta? Vidi ovo, Impe. Kliješta farbam, brate moj. Ma, ovo je perfekcija. Oje su doma sjedi. Ma, ovo je brutalca, brate moj. Čekaj, malo crvena neka. Je stavio roll cage? Jesam, davno. Ja još malo završio auto. Može ovo. Seri. Dobro, jeste ozbiljno, ti kažem. Samo polako im padne, bro. Ne, ser. Ićemo možda ovdje ovako na ovu neku silver varijantu, idemo dalje da vidimo šta sad mijenjam, ne znam, nešto mijenjam, ali pojme nevam šta je, stavit ćemo ovu, pa kud puklo da puklo, a mu malo falo da izgleda, padne, dokle si, šta si, kuci, evo, skoro završio, ima ovaj jedan liver i malo fali da izgleda, ovo moramo stavit, ljudi, ovo moramo stavit, pa onaj, jel misliš na iz Need for Speed onaj, ja, aha, dobar, brate moj, ovdje šta je ovo, ovo je kao neki karbon, stavit ćemo to, okej, ajmo dalje, selmo, nećemo ga prodavati, Impe! Šta je? O, majmune jedan! Šta je bilo? Po ovo auto je dosta skuplje nego što ti misliš, budaletino. Pa... Eto, vidit ćeš, probaj ga prodat. O, konju jedan, pa ti ukruo, ne znaš ni šta si ukruo, budalo. Pa šuti, ništa me ne pita, jesi boju stavio? Jesam, brate moj, stavljam spoiler. Stavljam spoiler, ali koji spoiler, možda ovaj veliki. Ajde, ićemo na to, ićemo na taj veliki spoiler. Šta još imamo ovdje? Ajde, stavit ćemo i ovo. Šutim, pa ne znaš kako sam sredio fino auto. Ali, gdje su felgice? Aha, još moramo da spustimo, dobro. Zanima me kako si boju stavio konjo jedna. Turbo, ne jeste reći, brate moj. Znači, nema pojma da jeste reći. Ne seri. Karbon, normalno ide ovdje, braćo moja. Idemo wheels. E, sad, da li ja mogu ovdje da ofarbam? Ne mogu. Da vidimo kakvih ima sve. Im padne. Što se felgi tiče, ja možda tu najradije ne bi ništa ni diru. Stavim pa to s ove fele, taman pa ću njih ofarbat, idemo na taj fazon, crno, normalno, tajer, može ovo, što da ne, idemo, brate, da bude kako bullet, ovaj moj izgleda, ovaj moj perfektno izgleda, brate moj, baš u tom nekom fazonu, čekaj, to je to bomba, ljudi, ja završio kola, braćo, pogledajte auta, idemo izaći napolje, da vidimo šta smo mi to napravili, padne kiša, pada, ali nema veze, au, Impe. Ej, Impe. O, Impe, vidit ćeš našta kola liče, brate moj. Ej, jel dobro? Au, buraz, još kiša pada, znaš kako je lijepo. Ljudi moj, pogledajte ovo. Ja ne vjerujem šta smo napravili, padne, završio. Evo još malo i gotovo. Ajde bolam, požuri čovječe, požuri, ja ne mogu da vjerujem ljudi moj. I kako sam auto napravio. Znaš koliko mi se sviđa buraz. Od 1 do 10 ljudi dole u komentarima, ne zaboravite da ocijenite, ali bez zezanja sad. Ajde Impe bolam. Ajde, ja čamim ovdje čekajući. U isto vrijeme smo počeli, a on nikad, braćo moja. Ovdje nam se vidi blok motora. Šta se saranje? Halo, jel ti bogat podcijenjuješ ovo što sam ja napravio? Ja šta ne? A nisi ni vidio, pa hvala ti govno jedno, hvala ti, sad ćeš da vidiš, ajde im padne. Evo još malo. Brate, kakav auto, nisi ni svesno. Ljudi, nije ovo fair, ja mislim da smo mi trebali vrijeme možda da neko ograničimo, da nešto napravimo. Pusti vrijeme da Impe nešto lijepo napravi. Iskreno, Impe, men se auto sviđa, evo ga kiša, ja bih rekao polako da staje, ili možda ne, sunce izlazi, ne znam nija što se dešava. Evo ljudi moji, kakva auto trita, možda. Došao sam da ga prodam. Joj ljudi moji, pogledajte vozilo šta mi radi, znači ovo je ubistvo, Impadine bolam, prošlo je 10 minuta, ajde više. Evo, izlazi Impadin da vidi šta je napravio. I ja ovdje se izdriftao, bolam, nema šta nisam radio. Opa, gledaj ovo, vidi auta, vidi. Gledaj šta sam napravio, a? Pa, dobar je Rocky, ali čekaj, jesi išao na ovaj fazon da bude i kao, razumiješ, ajde da kažemo, rally, drift auto, kako već ja to nazvao. Nisam ja išao da bude onako gospodski M2, ono, gledaj. Pa vi budali, pa jesmo se dogovorili nešto? Nismo, rekli smo da radimo kako ko hoće, nemoj da me udaraš konju jedan. Jesam te pitao šta pravimo, drift auto ili gospodsko neko, mislim malo. Nismo pitao. Vi budali, ljudi, halo, vi ste svjedoci. Jel, dobro ti izgleda, iskreno.
Sviđa, sviđa, ja tako, iskreno... Baš kako bi ti sebi napravio. Pa tako, kući, tako bi ja napravio, znači, samo bez... stani, jesi ti roll cage, jes roll cage stavio? Roll cage, sve. Aj, vidiš to su me zajebali, Šone. Ko te zajebao, zašto te zajebao? Pa taj na volanu nije crven, nego je bijel, a ja stavio crven. Boga ti stavio crven. Jaba. Jaj, sad sam skonto zašto to služi, govna. Zašto? Mislim, šta je bilo, ja na volanu, ja mislim, ja sam smeđe to stavio. Stan da vidim, ja, vidiš. To je ma, nije crveno je boga, kod mene je drugačiji volan, ali kod mene, pogledaj ovo, kod mene je totalno auto u tom fazonu, ljudi ocijente dole u komentarima čije je bolje. Možda bolje da stavi onaj BMW onaj kao M fazon, livery, ali dobar i ovaj crveni. Pa ne, ovaj vezi, išao sam na ovo nešto, ajde malo drugačiji da budu. Ali meni ovaj moj, ovaj mi je... Ovaj je perfekta, ovaj je perfekta, majkim bojam se sviđa, znači ljudi, iskreno, ja bi rado, slušaj, ja bi rado ovakva dva posjedovu. Znači bez pretjerivanja. Ko ne bi, jel tako ljudi, braćo moja? Znači pazi, opet ja bi već u sebi ocijen dao. Ovo je skuplji sport kod mene. Nek ljudi ocijene, nek ljudi. Pa nek ocijene, ali ljudi, halo, rekli smo za drift. Znači ovo moje je za drift, to tvoje, mislim i to je za drift normalno. A vidi, može i ovaj da drifta, nije to nikakav problem. Ja, pa dobro, ja sam mislio na vizualno da više posjeća na to, razumiješ? E, sad, impadine, brate, moj, hvala ti. Ja odlazim od ovu auto da prodam, a mi ćemo, ljudi moji, ovdje da stanemo. Iskreno se nadam da ste vi uživali... Halo, kad me ne udari... Pa te ne udari, što zakoč tako naravno? Šuti, šuti, iskreno se nadam da ste vi uživali, braćo moja, ako jeste, like, share, subscribe, posjetite, brate, impeta, i to je to, veliki, veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro. Boj!